I došao, slušajte me ovo, braćo moj. Aj, stiže nova godina, buraziri moji. Zove ona mene. Zove ona mene. Ona, e, doćemo mi tamo, bit ćemo na drugom sjelu, u drugoj kući, pa eto, dođite makar do 12 da se vidimo ti jarani. Ajde, reku, super, može jarani. Ma ja vinta pjan. Ma ja vinta pjan, brate moj. Ja već pjan bio do 10 na večer, brate. I, brate moj, dolazim ja. Bilo je neki pola 11. Dolazimo mi dole u drugu kuću, gdje je ona. Reko, s kim sti, kaže ona. Ja i ova jaranca mi došli. Hajde, super, reko, top. Reko, eto, imena jarana, ovo ono. Znači. I došli mi, ovo ono. A bila je već ono kuća ko puna. Bilo je njih tu više kontaž, brate. Bilo je tu njih jedno 10, tako nešto. I hajde, ja sam pjan došao, normala, ponio sa sobom. Ja sam tad vodku volio pit, house, vodku sam volio baš. Ajde, mi smo ponijeli pića, vodki, ovo ono, ovako, onako. I, brate moj, ušli mi sve, ono, krenuli za jebancija pijanka, znaš mene, ulazim ja, brate, ono, normala, pjevam, zajebajem se, pričam s njima, znaš mene, ono, uletim u raju, ko da i znam, brate, 29 godina, eto, jara, nekako, ono, uleti među raju. Ja sa svakim, ono, kad se vidim, ko da ga znam, 15-20 godina priču, ono, priča, takav sam. Aj mi to sve za jebancija, brate moj. Nije još nova godina bila, nije još, ono, 12 bilo, brate. Ovako, bilo je oko, ajmo mi to, dok stavam 11 sati, 11, 15, ne znam ja koliko je bilo, brate. I men se prispalo, jebi ga pjan jako, zemlja jarane. Znači, baš, znači, zemlja, zrak. Jarane, onaj, odem ja u sobu, reko odo malo odspavat ja. I mrak je u sobi, jebi ga, ovo je vamo, kad tamo spava ta njena prijateljca. U sobi. Razumiješ, braca? I onaj, jebi ga, alkohol je čudo, ljudi. I brate, dolazim ja, brate, kontaš, tu imaju dva kauča ovako. E ovako. I hajde ležim tu ja, onaj donije vamo na drugi kauč i glava na glavu, tu su blizu dvije glave. I upoznajemo se mi, pričam ja s njom ovo ono, znaš. Pričam ja s njom. Onaj, šta ima kao ono, kako se zoveš, koje si godište, ovako, onako, ovo, ono. Ja imao, brate moj, 18 godina, ona imala neki 24, 24, 25 godina, tako nešto, braćo moja lijepa. I hajde, u priču smo mi ušli, je bila pjana, ona pjan, ja, razumiješ, brate. A znate šta je najgore? Ona je meni, na gotov, litar i pol vodke, dvije, ne znam koliko sam popio, ona je meni bila ružna. Sad zamislite kakva je kad ste trijezni, kad sam trijezan. Ispričat ću vam i to. Znači, loše, ali alkohol. Alkohol, ja sam rekao, ja pod alkoholom samo daj mi žene. Ja kad sam pjan, samo žene, burazerom. I razumiješ, braca, ona znači, znači, halo, ba, toliko sam pjan, ali opet mu glavi, nuni, ružna je, nemoj, ovo, ono. Ma kako, brate, ma kome nemoj? Alkohola poplava, nuni na nogama, donje, prevrće se kolicima. Ma kad sluša me, brate moj, ovo sam sad pjesmu ti, ali nije Sasa Đorđević, hvala. Ali nije ispala kako treba. I brate, ja tamo, vamo. Jebo majku, ja vama, ali vidi, znate li šta je problem? Ja sam vam do sad pričao 5-6 cura i to je sve u životu što sam imao cura, razumijete? Možda će biti još nekad tamo 10-15 neki cura kad ću vam spričat. Stvar, ne šalim se. Nisam ja, ljudi, jebač, ba. Ma nisam, boga mi, ba. Pa ne bi sa vama kleo. Nego, eto, tako se potreflo pod alkoholom sve. Al fazon je što ovu... E, sad ću vam šta je pojenta ovog. Slušaj me. I ovako, brate moj, došao i to mi sve tam vam priča. I zanesemo se mi, brate, ovu onu. I krenemo se mi. Hajde. Ova je htjela s jezikom. Ali meni u glavi još, brate, ona se meni, kontaš, meni na alkohol se ona gadi, ali ne, daj, nuni, daj ga, nuniju, brate, moj, ma hoće, nuni, jarane, moj, kontaš. Ja sam i dalje u tom naponu, znaš, brate, znaš, kad te pukne u glavu, jarane, da izvineš, bijela te kućna, kad te pukne u glavu, mozak, nisi dobar, brate, moj. Znate sam kako je to. Evo vi već ludite kad zamislite to, ja znam. Ma ne jebeš ti ni 2% što ona nema, što kleca na jednu nogu, što je jedna noga kraća, jedna nije. Mislim, imate šta zamet, nego kažem samo, brate moj. Nepotno šta je, kako je.
crknu dušmani, 100%, brate, nek crknu dušmani, hvala ti. Nortone, brate moj, ljubim te, brate. Hvala ti, braca moj, lijepi, volite, brat. I, brate moj, to normala, meni sve konta, mi se krenemo ovo, fatamo se ovo, ono. I ona meni, hajmo gore, nasprat tu sobu. A jebo majko, ja se, ono, kontaš, hoću, neću, hoću, jer kontaš, cura, sad ću vam reći šta je, neću vam to odmah, jer to je poenta. Ma hoću, neću, hoću, neću. Kaže ona meni, ona je mene već krenula u toj sobi dole, haj, kaže, dajem svoj džemper, de skini ga. I, jarane moj, ona meni džemper, hajde. Evo, sjećam ga se iz dan danas, brate moj, taj džemper sam ja platio, nije sad da se nešto... Boga mi sada se ovo nešto, oko 180 maraka je taj džemper bio. I sad ću vam reći što sam vam rekao cijen tog džempera. I skontat ćete na kraju što sam vam rekao cijen tog džempera. Dao ja njoj džemper, to mi je bio najdraži džemper, ja ran. Bio, i sad ćete vidjeti što je bio. I brate, hajde dadni, i hajmo mi, hajde. Svi su oni dole već pod ovo ono, i hajmo mi gore, ja ran, u sobu. Tamo vamo. Hajde mi se još tu fatamo ovo ono, kontaš. A meni opet u glavi Nuniba, vidi je kakva je, stani brate. I brate moj, gore mi to sve, ma jebi ga meni u glavi, ali boga mi ljudi. Marko, nemoj Nuni, iako sam ja pjan, nemoj Nuni, znači loša cura. A imam dole drugu što sam s njom dogovorio, kunem ti se bogom, s njom dogovorio dole, cura me znači čeka sve. Cura top, gori znači hala, sve znači vrh, vrh, vrhova cura, jarane moj. Ja s njom gore, u tom, brata mi mog. Kad smo mi gore fatanci, ovo ono sve, ulijeće mi ta cura što sam se s njom dogovorio, to jest najbolja njena prijateljica, brate, ulijeće, nas zatiče, samo pogleda ovako i zatvori vrata, ni A ni B. Jebu mater, ja pjan. A ona još gora, brate, što je najbolja ranca, boli i nju, brate, dupe, jarane, što je to najbolja prijateljica, kontaž, brate, završila sa mnom. Jarane, moj, aj mi smo nastavili. Meni se ono kontaž prispalo. Hoće ona. Hoće ona da joj ga Nuni fikne i hoće. Prije nove godine. A jebo majku neću. Opet ja neću. Odmaknem sa. Pa ona mene opet. Pa de Nuni ako smo već do ovdje došli ovo ono daj. I brate tamo vam. Ona je mene 3-4 puta okrenula. Hajde. Ma neću ženska glavo ide u pičku maternu. Kontaš ja se okrenem i nastavim. I odem spavat. Bogam, znači odem spavat, razumiješ? Kažem sebi, hvala Bogu što sam u tom trenutku tako postupio. Što? Budim se ja ujutro, porednije. Ona je tu do mene, kontaž. Laf, ona mene to je zagrila, sve ono sa mnom zaspala. Budim se ja, lagano ruku sklanjam. Ja kad sam se okrenuo, ljudi, kad sam ja vidio šta je pored mene. Vidi, evo, vidi. Vid laka, vid la. Ljudi, šta je pored mene? A Nuni, rekao, dragi. Ja njoj ruku. Šta ti je rekao? Deba. E, ljubavi. Ko ti je baljeko ljubav? Šta ti je ženska? Rekao, to što se desilo, desilo se, ba, bježi, bajrane. Bili smo pjani oboj ovo ono, deba. Rekao, dajem džemper. Ja njoj, rekao, dajem džemper, razumiješ. Skida ona džemper. Pop. Daj meni džemper. Ja, stani. Ja dok navlačim džemper. Halo. Ja dok navlačim džemper. Vako sam stao. Ljudi. Gdje su mi slušalci? To nije da smrdi. To nije znoj. Ja ne znam kakva ono mješavna bila. Kakva je lažni onaj 1000 million, kako se već kaže, parfem. Afrika na njoj. Lažna pička materna na njoj. Ljudi, to taj smrad nikad u životu niste osjetili. Taj smrad nikad u životu niste osjetili. Ja onaj džemper. Majko.
Ode džemper, ode 180 maraka, ode u pičku mate. Ode mi najdraži džemper, majke mi. I ljudi, znači, u životu tu mješavinu smrada ja nisam osjetio. Majke, mislim, djevojke, sve. Ali vidite, dok sam bio pijan, dok sve kako, brate. Ma kako, boli nunja, daj mi bolan da ga ja. Hvala Bog, pa sam postupio tako da sam se okrenuo spavat. Znači, to mi je bilo... najstarije iskustvo sa najstarijom djevojkom dok sam imao 18 godina i nikad ga neću zaboraviti prebolt svoj džemper. Fuj. Vodite ba do higijene jebem u majku ba. Pa vodite da, još žensko ba. A stani djevojko, žensko si ba, halo. Sreća. Znači bila si malo licnuta. Jesu malo bockale tvoje dlake dok smo se fatali. Ali uglavnom bila svježa, tu si bila svježa. A tvoj pazu i tvoje međunožje i tvoje, ne znam ti više odakle izlazio taj tvoj smrad. Znači kad se ono usafta, ono kad se sve usafta na žensku, na mušku, ne znam nija kako već. Kad ono sjedi, ne miče nigdje, ma kak, ma te mogu vam opisat, kunimam se. Ma kakav taj smrad, brate moj. Zato vodite ba malo higijenu o sebi, djevojke moje lijepe, lutke ba. I nemojte ba, i vi isto, i nemojte, molim vas, znači, preko znoja da stavljate parfeme ili dezodoranse, ili čak stikove. Jer kad ti stik preko znoja jednom staviš i okreneš krug onaj, ma ode ti taj stik, možda jarane zapal, dušo moja. Zato prvo se malo tušni ili se potplahaj malo. Tom odradi, idole malo, opa maco, ma to poplahaj se što bi se reklo na našem jeziku. Poplahaj se sapuna malo namaži, jednom dva put, sapuna dva put, tri put, ovo ona, idi bona umi se, okupaj se, poslušaj me, operi se dolje, operi se dolje. Zbog tebe, ona s kojom živim, tuguje i pije. A miris tjeranja, baš brate moj ba. Lakni se, bona, šta ti je više, bo, ja ne mogu vjerovat, majke mi moje, ba. Vodite malo djevojke o sebi, ba, to, ba. Još znaš, ali stani, još znaš, nova godina, išla si na to svjesno da ćeš biti jebana i ti mi došla u saftana. A jebem te takvu, u stvari ne jebem te takvu u saftanu. Tu! Izvinite, ženski rodu nije, kažem, ne kažem. Vi ste top, sve to. Ali kažem, ovako naiđe čovjek, ja rane moj. Nema u život na šta nisam nailazio. Kontaž vraca, ba. Daj, ba, saplahajte se malo, ba. Noste kabaš sa sobom. Umjesto što šminku nosite, što se cmarite, što 7,5 kila pudera stavite, crnog, bijelog, naranđastog, ne znam nija kojeg, noste kabaš u torbama. I idite u kafić pod WC, malo se iskabaširajte, razumiješ, i sjedite sa momkom za večeru da miršete na kabaš, a ne na saft, usaftani znoj, Afriku, pičke, materne. Jebote i šminka i sve kad ti dramfaš, mrš.